Manifestacija za decu povodom Vaskrsa, u okviru koje će mališani farbati jaja i družiti se sa zekama, u petak 14. aprila na Detelinari organizuje Udruženje građana Novi Sad u saradnji sa Sportisimom. Ono što je nesvakidašnje i što je neobično za sada u Novom Sadu, to nigde nismo videli da se do sad radilo, a ovde će se po prvi put raditi, farbat će se jaja od 1 metar. Bila su prisutna jaja na raznim lokacijama, te ih veličine i veće, ali ne da su deca učestvovala u kreiranju, odnosno ukrašavanju tog jaja. Mi ćemo biti prvi koji će to da urade na Detelinari. Manifestacija će imati takmičarski deo kroz izbor za najlepše ofarbano vaskršnje jaje. Mi ćemo kupiti ovde kontingent određenih jaja, spremit ćemo naše bojice, ali svi su dobrodošli da donesu i svoja i svoje bojice slobodne tempere. Sad je samo da dođemo, da ukrasimo, da obojimo, da nacrtamo, baš iz tog razloga da mogu svi da dođu, da ne razmišljamo o tome ko će, kako će da donese jaje, da merimo veličine, ajmo da obojimo, ajmo da budemo kreativni, to možemo. Veliko jaje od 1 metra napravljeno od stiropora koje će deca obojiti i bit će postavljeno na nekoj od lokacija na Detelinari. Pozivamo sve naše sugrađane, sugrađane i one najmlađe da nas se priključe da bude što lepše i što bolje. Manifestacija će u petak početi u 16 časova ispred robne kuće u ulici Milenka Grčića 6A.